nešto u univerzumu što je, baš kao i nekada davno, i dalje obavijeno velo misterije. Ljubav je tajanstvena i dan danas. Raspaljuje maštu, postavlja pitanja, traži odgovore. Pojedini psihoterapeuti tvrde da čak 2/3 klijenata mlađe i srednje životne dobi, tražeći pomoć i podršku, probleme definišu ili tokom procesa to osveste kao posledicu akutne ili hronične ljubavne patnje. Zato što ne postoji opšte prihvaćena definicija ljubavi, svako je slobodan da odredi svoju. Neki teoretičari ljubavi određuju je kao osjećanje, ponašanje i odnos, ali i kao kulturni fenomen. Fluid koji struji između bića, univerzalnu kosmičku silu. Dobroveče i dobrodošli u Tanjin kod. Pre nego što zakoračimo u ovu avanturu, molim vas da pritisnete dugme subscribe u donjem desnom uglu, ispod videa i malo zvono pored njega. Hvala. Za mene je ljubav najjača pokretačka sila, magične moći, koja mi daje vetar u leđa, zahvaljujući kojoj sam ponekad mislila da i planine mogu da pokrenem. Verovatno me ona dovela do ove tačke na kojoj sam i gde mi je dobro, i to dobro želim da podelim sa vama. Ta mistična snaga ljubavi mi je otvarala nova i nova vrata i na tom putu sam upoznala neke divne ljude u čijem društvu beskrajno uživam i čijem umu se divim. Jedna od njih je moja divna prijateljica Marica Stojković. Psiholog, stručni saradnik u jednoj beogradskoj školi, psihološki savjetnik i trener ličnog razvoja. Temu ljubavi i partnerskih odnosa je istraživala prateći doktrine istoka i zapada, uglavnom psihoterapeute sa višegodišnjim iskustvom. Zanima je primenjena psihologija. Draga Marice, dobrodošla u podcast Tanjin kod. Ovo je prva epizoda ovog podcasta i drago mi je što upravo sa tobom je otvaram i što je otvaram na ovu meni jako važnu temu. Hvala Tanja na pozivu. Ovo je i meni jako važna i draga tema. A koliko sam ekspert, to ćemo staviti na stranu, nek procene gledaoci. Pa, meni si drago biće i mislim da jesi jedna od onih osoba koje su napravile iskorake, a upravo takve želim da predstavim u Tanjinom kodu. Da li sam preterala u nečem što sam o ljubavi rekla? Da li joj se pridaje preveliki značaj? Da li se mistifikuje? Neki ljudi zaista pridaju najveći mogući značaj ljubavi, ali ne svi. Znači, ima ljudi koji, kao što smo ti i ja, koji stavljaju ljubav negde u svom životu na prvo mesto, ali ima i drugih vrednosti koje ljudi, recimo, jako vrednuju i poštuju, a to je, recimo, neki poslovni uspeh, neka društvena aktivacija ili društveno ponašanje ili doprinos društvu, posvećenost nekim možda humanitarnim ciljevima i tako dalje i tako dalje. Ljubav se može definisati, rekli smo, na više načina i nije ljubav samo partnerski odnos, ali nekako čini se da to izbija na površinu uvek i kada ljudi imaju te neke probleme, kažemo da i psihoterapeuti su to uočili, da iza svega stoje ti poremećeni partnerski odnosi i neki problem, neka trauma na tom polju. Koliko istine ima u tome? Pa velika je to istina, zato što je partnerski odnos i, znači, ključ nekog funkcionisanja i porodice svake, jer iz partnerstva se rađaju deca i čitave porodice, tako da više nego važno je kako biramo svog partnera, kako se odlučujemo, za koga se odlučujemo i na osnovu kojih kriterijuma ulazimo u neko partnerstvo koje se, na primjer, zove brak i iza koga sledi porodica. Dobro, sad brak bi mogla biti cijela jedna tema za jednu celu emisiju posebno, ali kako izgraditi kvalitetan partnerski odnos? Da li je neko talentovaniji za to, a neko manje talentovan? Da li je potrebno imati neke preduslove, neke crte ličnosti koje te određuju kao dobrog potencijalnog partnera?
ne mogu da kažem da postoje ljudi koji su po karakternim nekim crtama ličnosti bolji ili loši partneri, ali mogu da kažem da je to zaista neka veština. Prvo u odnosu prema sebi, a onda i u odnosu prema drugim ljudima. Dakle, ako imamo dobar odnos sa samim sobom i dobro neko samovrednovanje i dobar neki integritet i sopstvene granice, onda smo odličan partner da uđemo u vezu sa nekim drugim, a onda kad ulazimo u vezu dolazi do izražaja i veština komunikacije ili ta takozvana emocionalna pismenost kojom nas zapravo malo kada uče, pa onda dolazimo do tih problema i pitanja kako i šta i zašto grešim i zašto ne funkcioniše neka veza, neki odnos i kako može to da se unapredi. Baš to pitanje komunikacijskih veština se vrlo često i sve češće provlači, a to da. Jeste nešto čemu nas niko učio nije, što prepuštamo nekoj možda socijalnoj inteligenciji, nekim crtama ličnosti sa kojima smo se rodili. Jel? Da. Jel se to gradi? Kako se to gradi? Pa, najvažnije je da znamo da na pravi način kažemo kako se osjećamo ili kako se sami osjećamo sa sobom iz bilo kog razloga ili kako se osjećamo povodom nečijih postupaka. Ako to umemo da izgovorimo i da podelimo bez nekog napada ili koji odmah pravi defanzivu sa druge strane, onda smo na dobrom putu da iskomuniciramo sve. Ako nam je teško takođe, lepo je podeliti i ta negativna osjećanja, ali i neka lepa osjećanja kad imamo jedni prema drugima. E sad, nije dovoljno samo reč, nije dovoljno samo reći. Mnoge ljubavi se u stvari prepoznaju po delima, odnosno po postupcima, ali to je sad sledeća tema. I šta dovede do poremećenih odnosa najčešće? Je li nedostatak komunikacije ili neusklađenost na nekim drugim poljima? Pa možemo da se vratimo na to, znači jednu dobru vezu, odnosno zdravu vezu bi činilo pre svega međusobno poštovanje, uzajamnost, dobra komunikacija, recipročnost, to je ta uzajamnost i neka jasnoća i mir koji imamo kad smo pored svog partnera. Svaka nejasnoća ili nepoštovanje ili neka situacija u kojoj partner pokazuje možda agresivno ponašanje ili nas ne poštuje, već ukazuje da ulazimo u neki odnos koji je možda već za preispitivanje neko. Kako prepoznati pravu ljubav? Kako da nam ne pobegne prava ljubav? I kako zaobići vezu koja može da nam napravi pakao života? Ima li tu neki čarobni štapić, neki recept, neki savjet? Ja nekako ne mislim da mi treba da idemo za nekom ljubavi, da tragamo za ljubavlju. Ja mislim da se jednostavno ljudi susreću sa ljudima koji im prijaju, poznaju ih i da je upravo prava ljubav neki proces koji je možda mirniji, dugotrajniji i da često zapravo i pravimo tu konfuziju i ulazimo u neke veze iz onog nekog viđanja na bum, na prvi pogled, na možda neku fizičku privlačnost i da onda sve ono ostalo, neka svoje očekivanja koje želimo od partnera mi isprojektujemo na tu osobu i onda pomislimo da je to to. A u stvari sve što je nekako prebrzo, sve što je sa previše obećanja i previše idealizacije, malo je verovatno da je realno. Tako da kad god vam se učini da je suviše dobro da bi bilo istinito, obično je baš tako, suviše dobro da bi bilo istinito. Obično je taj prvi impuls, ta hemija, ta fizička privlačnost. Kako na to gledati? Da li povlačiti ručnu u tom slučaju ili se prepustiti tome što nas ponese, tim leptirićima u stomaku? Pa ja mislim da je ta privlačnost fizička više ovako karakteristična možda za mlađe uzraste. Njima je to možda prvi impuls, prva reakcija.
ako im se neko dopada fizički, ako se tu javi neka privlačnost, ali mislim da za nešto zrelije partnere i starije da je to svakako važan deo partnerskog odnosa, ali da postoje i drugi uslovi koje treba ispuniti da bi odnos bio dobar. Naprimer, sve kreće od nekog osjećaja bezbednosti i egzistencijalne neke kompatibilnosti koje imate sa partnerom, ako može da se stvori neka veza. Pa onda ide, znači, ta komponenta gde ide ta želja, lep život, provod i sve ostalo. Tu dolazi to zadovoljstvo i telesno i na putovanja i uopšte kvalitetan život, ali onda ide se dalje na neke na sledeće etape, mogu da objasnim malo kasnije. Da. Razgovarali smo na tu temu, ti si živela u Rusiji i rekla si da te taj njihov pristup emotivnom delu života dotakao i da se tebi lično dopada. Šta je ono što bi ti izdvojila, a što se razlikuje u odnosu na naše neko viđenje partnerstva? Šta si primetila u njihovoj doktrini ljubavi? Da. Više sam pratila, znači, te psihoterapeute koji su meni bili zanimljivi, Konstantin Davlatov, recimo, ili Vadim Kurkin. To su terapeuti sa više hiljada klijenata, što online webinara, što neposrednih kontakata i nekih edukativnih susreta sa ljudima. I najviše mi se dopalo to što oni prvo jako otvoreno pokazuju svoje emocije, za razliku možda negde od zapadnjačkog sveta gde su nekako naučeni da budu fini i ljubazni, ali možda to nije uvek autentično osjećanje koje stoji iza tog ponašanja. I dopala mi se nekako neka unutrašnja moć žene koju oni neguju, ali na najlepši mogući način, kroz njenu ženstvenost, kroz neki podsticaj koje ona daje svom muškarcu, kroz razvijanje svoje neke kreativnosti, interesovanja, i ta neka unutrašnja moć i lepota žene je kod njih onako baš odnegovana i to mi se jako dopalo. Mislim da možda, eto, tom nekom pričom o ravnopravnosti između polova i da smo jednaki, možda smo malo pobrkali lončiće šta znači ta jednako. Znači, ne znači da treba da budemo u vezi potpuno isti što se tiče odgovornosti koju nosimo po pitanju bilo čega u našem odnosu, i materijalnog i sređivanja odnosno kućnih poslova i ne znam, popravljanja stvari u kući i ja rodnu neke ravnopravnost kreativnosti, doživljavam da, kao da. Jednake šanse za sve, i za muškarce i za žene. Koliko da. To narušava ili doprinosi zdravom partnerskom odnosu po tebi? Svakako, da. Svakako, u tom smislu svakako je ravnopravnost jedino pravo rešenje. Znači, mi smo podjednako vredni kao ljudi, kao ljudska bića i kao partneri. To je apsolutno tako. Međutim, eto, mogla bih da navedem šta je kod Davlatova, recimo, interesantno. On navodi nekih 6 spratova u tom odnosu ili kako se zida kocka po kocka ili cigla po cigla taj odnos. I u svakom tom spratu daje prednost ili muškarcu ili ženi da donosi nešto više energije i više svoje odgovornosti. Naprimer, imamo znači taj, sad možemo da pričamo o ozbiljnim vezama, znači taj moment egzistencije. Znači, idealno bi bilo po tom ruskom autoru da muškarac bude domaćin, da obezbedi znači mesto stanovanja, namiri mesečne račune. Sad malo banalizujem, ali oni zaista drže do toga. I da ode u nabavku, da se ta žena oseti sigurnom i bezbednom što se tiče neke egzistencije. I to je neka dominantno. Recimo, ako bismo gledali 70:30%. To ne znači da žena treba a priori da se osloni na muškarca i da smatra da je to jedino njegova odgovornost. Ne misli se u tom smislu, niti da je on njoj obavezan ili dužan da pruži neku materijalnu sigurnost. Znači, oni su i dalje skloni tom tradicionalnom modelu. Da.
A kako u praksi to izgleda? To sad tako kažemo, ali ono što mi slušamo, kako to u Rusiji funkcioniše? To ne znači da će žena biti... Ne bih da upadnemo u stereotipe, ne, da kažemo, Rusi mnogo piju, a njihove žene su aktivnije. Tu je malo i klima i prosto kultura i sve tu umešano, ali ove, tamo su zaista zime duge i hladne i možda to pravi poseban ovaj pritisak i u smeru njihove izdržljivosti, u smeru tog, te melanholije koju oni nose sa sobom. Ali to ne znači da žena ne treba da radi, daleko od toga da žena treba da bude izdržavano lice, nego oni onako daju tu prednost muškarcu u smislu da on opusti ženu, da ona može ili za novac ili čak iz hobija da se bavi nečim što nju interesuje, da bi ona bila opuštena i zadovoljna, da bi na drugoj etapi, sljedeća ova koja dolazi, znači kvalitet života, želje, ona njega podsticala time što njoj nešto dalje treba on da priušti, ne samo nikakvu materijalnom smislu, nego recimo neku vrstu pomoći. Znači, muškarac se osjeća dobro, ne zato što ga žena izrabljuje ili je duža nešto ženi, nego zato što on želi da njoj pruži to. I on se osjeća bolje i muževnije kad ona da priliku da on nju relaksira u tom smislu i da joj pomogne oko nekih stvari gde se ona osjeća možda malo slabijom. Kako to kod nas funkcioniše? Ipak imam utisak da se ovde onda brže oslobađamo tog tradicionalnog bremena. Pa, možda je vrh ledenog brega sada po pitanju emancipacije žena tek otopljen, ali negde smo i u tom postkomunističkom periodu dosta toga, dosta tih naprednih koraka napravili ka ravnopravnosti muškaraca i žena. Jesmo, ali dosta je konfuzno. Znate, muškarac kad ulazi u odnos sa partnerkom ili partnerka sa muškarcem, oni treba da budu partneri, a ne rivali. Negde je i kod nas krenula ta emancipacija, možda i u negde ne baš najboljem smeru, zato što su žene obrazovane, emancipovane, doterane, negovane, samosvesne, sve tu u redu, sposobne. U krajnjem slučaju, znači, žena nema šta ne može. Kad je prinuđena, ona sama zaista može čuda da napravi. Ali nije poenta u tome da mi dokazujemo našu snagu. Trebalo bi da dokazujemo u svom poslu, u svojoj profesiji, gde je neko naše profesionalno interesovanje. A u odnosu sa muškarcem, ženino mesto je više izražavanje želja, otkrivanje osjećanja, nadahnuće muškarca za stvaralaštvo, a muškarčeva je uloga ta neka zaštitnička uloga, neku sigurnost da da ženi, da dođe do neke pozicije, možda čak i društvene moći pre nego sama žena. I da, eto, negde onako kroz neko partnerstvo, možda on ume da stvori novac, on ume od toga da napravi čuda u kući, da uštedi ili da ga umnoži. Možda je ona bistra, on je kreativac ili obrnuto, razumete? Znači da to bude neko partnerstvo. U tom smislu je važno partnerstvo. A gde je tu ljubav? Ljubav je na četvrtom spratu, ako bismo išli, znači prvo tu egzistenciju, želje, sljedeća je bila ta neka društvena moć koju opet damo primat muškarcu, ljubav je na četvrtom spratu. Znači, kao kad idemo i kod Maslova su bili oni motivi, znači ako nemate zadovoljene ove prethodne korake ili stepenice ili ciglice u odnosu, on je nestabilan. Moramo da krenemo od početka pa naviše. Ljubav tu je opet žena da nadahnjuje svojom ljubavlju, da opušta muškarca i muškarac da se osjeti bezbedno, da iskaže svoje osjećanja. Ali nekako je ipak tu opet dominacija žene da nadahnjuje i da puni emocijom i svoj dom i porodicu i partnerski odnos. Ona je ta. I sada kad kažemo, dolazimo, vraćamo se opet na poremećene partnerske odnose, gde najčešće dolazi do manipulativnosti? Gde se najčešće iskazuje manipulativnost? I ko češće manipuliše? Da. Ima li pravila, ima li nekih pravilnosti? Koliko si ti u svom radu sa klijentima to uočio? Češće manipulišu muškarci, ali ne kažem da ne manipulišu i žene. Naravno da ima kod oba pola
nekih struktura ličnosti koji zaista nisu baš najbolji partneri. To je tako taj malo narcistički karakter gde su više okrenuti ka sebi i gde više traže neka priznanja i pažnju i tako u nedogled, a nisu baš spremni da uzvrate. I onda su oni uglavnom spremni da sprovode neku svoju kontrolu, neko svoje najpre zasipanje pažnje. Znate, imate čitav spisak tih manipulativnih tehnika u odnosu. Naprimjer, prosto nije loše to ponavljati mi koji se bavimo da, time, da. Nama se to čini podrazumevajućim, ali nije loše reći da, jer žene moraju to da čuju da bi prepoznale. Pa da, znači ta manipulacija može najbolje da se prepozna tako što prvo kreće odnos, ono kao što sam pomenula, onako silno, jako, muškarac je tipa Don Juana, znači da vam priređuje neke onako izvanredne susrete, izvanredne ugođaje, da imate utisak često da vas niko tako nije volao, da nikad takvu pažnju niste dobili ni od koga. I obično to bude taj muški deo, ume i žena da zavodi naravno i da se potrudi za pažnju. A onda posle toga nekako, to je možda nekih 4 do 6 nedelja kako ovi neki autori navode koji su to izučavali. A posle toga kreće neka distanca. Odjednom ste bili divni, krasni, odjednom vam se ili ne javi. Znači to se zove ghosting, partner koji je do juče bio s vama u odnosu se možda ne javi ili možda počne da bude maliciozan u smislu nećeš valjda to da obučeš. Ali ili... eto, na primjer, ako se ne javi, na šta to ukazuje? Da li on želi nešto time da postigne? Da li je to neka taktika? Da. Ili prosto nema volju i želju? Da. On želi da vam izvuče tepih ispod nogu, da vas zbuni, da vam napravi konfuziju. Često se žene u takvim odnosima, to su zaista ovako, ja sad nisam sigurna koliko to oni svesno rade ili koliko je to neki deo njihov mehanizam odbrane svoje lične vrednosti, odnosno nesigurnosti, ali u manipulaciji je obično, znači izvlačenje tepiha ispod nogu da se vi osjećate konfuzno, da se naruši vaše samopouzdanje, odnosno da vi posumnjate i u svoju vrednost, da prosto vas kontroliše. I takvi partneri koji su kontrolišući, oni će izbjegavati i vaše drugare, drugarice, gledaće nekako da vas izoluju, da kontroliš uvek situaciju i čak u intimnim odnosima može da se osjeti ta neka kontrola, znači ne prepuštanje, nego i što se tiče i tih nekih dela strastvenog odnosa ili seksualnih odnosa, često takvi partneri seksualne odnose koriste isto kao neku vrstu kontrole. Naprimjer, ako ste vi zainteresovani za seks, često ćete biti uskraćeni. A ako niste zainteresovani ili raspoloženi, on će možda insistirati. Znači, to su zaista neki onako crvene zastavice gdje trebate da... Znači, to je neko probijanje granica, neko poigravanje, neka konfuzija koja se stvara u vezi, nema jasnoće. A najpre ima, znači, tog honeymoon perioda gdje je sve bilo sjajno, krasno, nikad bolje, nikad lepše. Jer da toga nema, niko se ne bi ni upecao, kako da kažem, ili ne bi se zagreo za partnera. I to zapravo jeste psihološko nasilje. Jeste, to je jedna manipulacija koja se završava sa teškim, ono što ste pomenuli znači, na početku emisije, znači zaista su psihičke posljedice, neki klinički psiholozi partnere nakon veza sa takvom strukturom ličnosti nam bukvalno nazivaju preživelim. I govore o procesu koji može trajati mjesecima ili godinama o oporavku, zato što takav odnos je adiktivan. Znači, menja nam i hormonski status, to su strašno jaki, prijatni nadražaji kojih
jednom ima, a onda ih dugo iščekujemo. Znate, kao ono na kocki, kao da li će biti jackpot, ali taj ljubavni jackpot, da li će nam se desiti ponovo onaj wow, wow susret, da budem slobodna da kažem. Znači, ono oduševljenje, ona ekstaza neka koja je van serijska. I oni zaista umeju to da prirede, ali to je samo deo igre koji vas uvlači da postanete zavisni od takvog partnera, jer zaista imate utisak da tako nešto nikad niste doživjeli, da je to nešto izvanredno. Dok ne počnete da osjetite da ta dinamika strašno prazni, da zamara, da unosi u vas neku nesigurnost, da počnete sami da sumnjate u sebe, da li vi to dobro procenjujete, da li ste nešto pogrešno uradili, da li je nešto do vas kad ga nema ili kad je hladan ili se ponaša drugačije nego u onoj divnoj fazi na početku. I žena obično ne reaguje na to, ne prepozna to kao nasilje jer nije došlo do fizičkog nasilja. Da. Čak ne potraži pomoć. Ne. U pravu si, Tanja, zato što ja mislim da eksplicitno fizičko nasilje malo koja žena bi zaista tolerisala i zaista ne treba nijedan vid nasilja tolerisati, a fizičko pogotovo. Ali ovo je neki suptilniji, a u isti moment i perfidni način tog nasilja, to psihološko, psihičko zlostavljanje. I mogu tako da kažem slobodno, zato što je to pokušaj unižavanja nečije vrednosti samo zato što neko zapravo iza takvog ponašanja krije neku ličnu svoju nesigurnost ili strah od odbačenosti. Ali takve ljude je jako teško prepoznati. Znate, oni su najveći šarmeri u kafiću, oni su najglasniji na zabavi, oni vode računa o svom izgledu, umeju da budu onako vrlo negovani, privlačni, fizički, interesantni, obrazovani, čak mogu biti jako uspešni. Znači, jako je teško, to su zapravo takozvani jako poželjni partneri, jako je teško na vreme prepoznati ako ne znate šta da osluškujete. Eto, zato sam i navela ovako neke konkretne primere. Da li postoje tu sad neke pravilnosti u tome? Da li nasilan muškarac a priori prepozna ženu koja je slaba i koja se plaši odbačenosti, ima strah od samoće, pa onda tu kao ptica grabljivica navali, ili je to opet splet okolnosti? Čak suprotno. Ta struktura ličnosti koja puno uzima za sebe, ona zapravo traži žene, ako je muškarac u pitanju, ja se izvinjavam sad za ove primere kroz muškarca koji je taj preteći partner, ima i takvih žena, samo obrnuti priču i to je to isto, znači ne kažem da je, ali u većini su muškarci. I oni zapravo biraju ne slabe žene, one biraju empatične žene, žene koje su vide najlepše u onima drugima, koje su vrlo pažljive, nežne, koje su opraštajuće, koje neće da se odmah okrenu i posle prve greške ili posle prvog možda njihovog nepažnje ili lošeg postupka, one će mu dati sledeći put šansu. Znači, to su vrlo nežna bića, empatična. I možda su te žene imale narcisoidne roditelje, na primer, koji su im negde onako suptilno davali poruku da ko si ti, šta si ti tako važna, po čemu si ti vredna. I možda zato i kasno prepoznaju takav odnos, zato što im je to manje više uobičajen način komunikacije i treba da nauče prvo da sami sa sobom postave dobru granicu da bi izbegle na prvi signal, da bi izbegle dalje ulazak u takav odnos. U svojoj praksi imala si i obrnutu situaciju gde dominantna žena bira slabog muškarca, a zapravo na taj način neku svoju nesigurnost potiskuje. Ima i toga, da, pogotovo sada sa emancipacijom žena. Ima žena koja na početku zaista jako vole svoj posao, vole svoju karijeru i vole da ih neko dočeka kad dođu kući sa nekom pažnjom. Imate muškarce koji vole i da kuvaju i da se bave kućnim poslovima i vole da priušte ženi zadovoljstvo i pažnju. I oni to zaista, takav su profil, to vole da rade. Međutim,
Iskustva pokazuju da takav odnos je manje više osuđen na propast i retko je kad održiv, ako je žena dominantna, zato što će kad tad ona da se umori od posla, od tempa, od toga da ona nekako poteže taj deo što se tiče posla, materijalnog. Znači, ona je suviše opterećena za jednu žensku dušu poslom. Ako to ne radi iz čistog interesovanja i svoje neke poletnosti, ako ona to radi samo zato što zaista mora da radi i ona je ta koja donosi prihode ili ne znam, ima jaču karijeru, jednostavno bolju poziciju u društvu ili šta god, to će jednog dana vrlo brzo doći nekako, što bih ja rekla, na naplatu, jer žena, to nije u prirodi žene. Ona će kad tad poželiti nekog možda ravnopravnog po toj jačini i snazi i u društvu i u materijalnom i u poslovnom svetu, nego što je njen partner koji je čeka kod kuće ili koji opet ima neki svoj posao, ali možda nije tako ambiciozan, nema tako neke želje za napredovanjem i za razvojem, nego se zadovoljava eto tako da bude tu uz nju, jer će i on kad tad, kad oseti da mu fali možda njene pažnje ili da mu fali njene zahvalnosti za taj njegov deo, vrlo lako se okrenuti nekoj drugoj ženi i na kraju će najpre doći do izdaje u takvim odnosima od strane možda tog, nazovemo slabijem, ja se izvinjam, ali tog muškarca koji nije tako ambiciozan i koji je spreman da bude čak malo neko vreme u senci žene jer će im to na izgled odgovarati, međutim na duže staze taj odnos nije zdrav i nije obećavajući. Znači, vrlo je važno da se napravi taj balans, da ravnomerno rastu i mentalno i na društvenoj lestvici i jedno i drugo, da bi opstala veza. Jeste. To bi, ako se vratimo na one etape, to bi bila neka etapa posla ove, znači, ljubavne, ide ta etapa gde su oni izvanredni partneri u samorealizaciji, gde imate taj Michelangelo efekat da se ljudi jako podržavaju, da cvetaju jedno uz drugog, da se raduju napretku onog drugoga, nikako da se tu pravi neko rivalstvo ili čak da jedan partner osjeća nesigurnost kad drugi napreduje, kad se razvije, jer se boji da će biti ostavljen, a možda čak i realno se boji zato što dešava vidi se da ne može da prati razvoj svog partnera. Tako da, eto, samo je važno da se uklopi, znači, ženska želja, ženstvenost, intuicija, otvorenost da pokaže emocija sa tom nekom muškom aktivnošću, muškom energijom da se realizuje ka cilju, planu, ka nekoj poziciji u društvu i stvaralaštvu, i onda je to neki, ja mislim, savršen pakt. Da. Ne bih ja ružno govorila ni o muškarcima, ni o Absolutno ženama. Apsolutno sam protiv manipulacije i nisam na strane ni jednog pola. Bez uopštavanja. Da. Ali često se dešava da ili muškarac ili žena svog partnera izabere ili koristi kasnije kao za lični PR. Dešava se i to. Da. To se dešava gde su ljudi sličnih interesovanja, gde se poznanstva dešavaju na poslu i gde jedno drugo vide kao kompatibilne partnere više u nekom poslu. Tu nije ništa loše, to je jednostavno ako se ljudi razumeju i ako tu funkcionišu dobro i ako je to ono što je njima zadovoljavajuće kao odnos, to ne mora da bude loš odnos. Ali prosto ako gledamo ovako u nekim etapama razvoja odnosa, to bi bila neka možda treća etapa. Znači, to je odnos koji može da funkcioniše, ali trebalo bi da ima potencijale i da raste ka nekom duhovnom partnerstvu, ka nekom onako dubljem i boljem razumevanju partnera. Da. I uglavnom sad sve ovo o čemu smo pričali najviše se ipak odnosi na bračnu zajednicu, na brak. Da. Da, pa ja mislim da je partnerstvo, kao što sam na početku, meni je to nekako uvod u stvaranje porodice. Tako da mislim da je taj dvojac na početku nešto što možda tu i treba imati u vidu kad birate partnera, da li ga birate zaista za porodicu ili ga birate samo za sebe lično. Mislim da tu kriterijumi nisu baš uvek jedinstveni.
Ponekad vam možda prija neki partner koji za vaš neki lični razvoj znači dobro, ali za porodičnu dinamiku možda nije tako dobar izbor. I evo ono što se uočava, bar ja to vidim u svom okruženju, sve više je usamljenih ljudi, sve više ljudi koji su sami, koji ima ne polazi za rukom da se ostvare kao partneri. O čemu se radi? Mislim da je brzina života, dostupnost kontakata preko društvenih mreža glavni uzročnik toga, a možda malo i mlađe generacije su vaspitavane malo više da se okreću sebi, da vole sebe, to ne može biti loše, ali upravo ovi koji su, nazovi, sebični i egoistični partneri, oni zapravo ne znaju da vole ni sebe, pa ne znaju ni druge. I mislim da je ta potrošačka neka kultura i mentalitet, dajte da uzmemo sve što nam život pruža, pa onda se izgubi ta posvećenost u ljubavi, izbor monogamije, izbor zrele veze, nego se ide u to da bude lako, ugodno, lepo, prijatno. Ako se desi neki problem veći, to su ozbiljne trzavice i krize u vezi za koju treba opet razvoj oba partnera i snaga da se prevaziđe. Neki, a mnogi, odustaju na prvoj toj prepreci i kad se zakomplikuje odnos i kad dođe do nekih težih životnih ili partnerskih sukoba, oni prosto promene partnere i opet igraju istu igru. Slobodna sam da kažem istu igru, zato što se ne razvijaju, nego ponavljaju svoje izbore samo sa drugim partnerom. Strah od odgovornosti možda? Pa da, prosto nepreuzimanje, znači, i odgovornosti i truda za neki napredak i lični i partnerski. Da. Meni je interesantno to, sada pomenuli smo i društvene mreže, to je neki trend već možda poslednju deceniju, ali kako ljubav teče sada kada lockdown je u pola sveta, ljubav u doba korone, kako to izgleda, šta se dešava sa partnerskim odnosima, sa ljubavlju u ovo pandemijsko doba? Mislim da su se svi svrteli oko tih najbližih kontakata i sada ko je kako zaslužio, odnosno ko je koliko pripremio sebe, odnosno svoju životnu situaciju za ovo, neki verovatno uživaju zato što imaju pored sebe zaista drage partnere, imaju ljubav, imaju porodicu. Drugi pak pojačavaju stres i nezadovoljstvo u svom neposrednom okruženju ako ti odnosi već nisu bili dovoljno dobri, tamo gde ima neke patologije i nekih ozbiljnih psihičkih problema i poremećaja, mogu misliti kakav je sad to dodatni pritisak. I zaista mislim da iz moje prakse, iz onog što čujem od kolega, da se ljudi već i javljaju sa sve ozbiljnim problemima, jer ovaj dodatni pritisak je samo još jedan okidač koji će ih gurnuti preko granice da se oni osjećaju još gore nego do sada psihički. Kako je tvoje terapeutsko iskustvo? Jel se ljudi i tebi javljaju najčešće zbog poremećenih partnerskih odnosa? Ja kako radim i sa mladim, odnosno sa decom i sa odraslima, vrlo lepo vidim svu tu povezanost i uglavnom, eto kako smo i nas dve uspostavile neku komunikaciju, uglavnom mi se prijateljice iskreno rečeno javljaju. Znači, moje neposredno neko okruženje i ljudi koji znaju šta radim i kako radim me često zovu za savjet, tako da znaju da tu mogu da pomognem i obično dobijem i zahvalnost i dobru povratnu informaciju da razumem problematiku i da dobro opredelim šta je šta i dam neku povratnu informaciju ljudima s kojom mogu da razreše nešto kod i u svojim vezama. I koje tehnike koristiš u radu? Da li si usmerena samo ka jednom psihoterapeutskom pravcu ili kombinuješ? Da, ja sam završavala REPT, međutim sertifikovana sam za savjetodavni nivo do sada.
Nadam se da ću jednog dana i završiti. Neke životne okolnosti su tako se napravile da nisam to izgurala za licencu. A vrlo brzo sam se zainteresovala i za coaching, odnosno za metaforičke asocijativne karte, jer sam u svom nekom programu, znate, i psiholozi često posećuju svoje kolege ili se uključuju neke programe, što psihološke radionice ili terapeutske, neke prosto seanse ili u svoj lični razvoj. Tako da sam ja kroz svoje neko lično iskustvo i tražići neke svoje lične odgovore prošla jedan program koji je bio višemesečni. Na kraju tog programa sam dobila da izaberem jednu ličnu seansu, odnosno terapeuta, i dobila sam jednu Ukrajinku mladu koja se baš bavila nekom problematikom koja je meni bila interesantna, i ona mi je otvorila to polje metaforičkih asocijativnih karata. Uradila je sa mnom jednu vrlo kratku, ali tako efektivnu seansu da sam ja ostala onako zaprepašćena kako je to jednostavno i elegantno uradila, kako sam ja imala snažne uvide za vrlo kratko vreme i za taj jedan razgovor sa njom. Onda sam ja pitala o toj metodi, o tehnici koju ona koristi. Rekla sam da sam ja psiholog, da bi volila time da se bavim, i ona je bila tako ljubazna da mi je poslala link za sljedeću obuku, tako da sam ja završila obuku za metaforičke asocijativne karte. I donela si nam ove karte, jest, tu danas. Jest. Pa hoćemo da uradimo tu jednu brzu... Pa, pošto je bila tema seansu, ljubav, možda ne seansa, ali eto, pošto su metaforičke karte, da ti uzmeš par karata, znači možeš da ih izabereš onako intuitivno. Aha. Možeš i da vidiš koje su, ali bolje onako intuitivno sasvim. Žene su dobre. Žene imaju 6 puta jaču intuiciju nego muškarci. To treba znati i to treba koristiti. Muškarci, imajte to na umu. Muškarci, verujte u žensku intuiciju, žene, razvijajte svoju i imajte poverenja u svoj taj unutrašnji osjećaj. On puno puta kaže mnogo bolje nego neka činjenica ili informacija. Znači, to nisu stereotipi da se razlikujemo na tom negde nivou, ne. Muškarci i žene. Da, zato kažem, jednakost svakako, poštovanje svakako, uzajamno svakako, ali moramo da znamo gde je ko jači partner i šta može da da bolje u odnosu i da potegne možda i malo veću odgovornost. Dobro. Samo zato. Znači, Tanja, ti ćeš po svom osjećaju izvući 2-3 koliko želiš. Ajde. To će biti tvoja metafora ljubavi. Moja metafora ljubavi, dobro. Znači, sve tri odjednom uzmem, ja? Da. Dobro. Pošto smo u temi. Aha. Čisto malo da osjetiš, eto, kako to dobro funkcioniš. Da ih pokažem sad. Aha. Da, pokaži karte. Evo ovako, to sam izvukla. Dobro. To. I to. Dobro. Ova sam ja verovatno upitana, zapitana. Da, sve su tvoje. Mada ovde kao iskušenje vidim slatkiše, što jeste moje veliko iskušenje. Sklone smo mi žene često da utapamo nezadovoljstva, tugu. Aha. Da. U slatkišima ja pre svega. Možda pre čokolade nego torta. Jest. Ne, ali jeste. Taj zabrinuta. Meni ono deluje koji... jako da. Zabrinutom. Da. Ja sam zabrinuta žena. A taj neki muškarac je u oblacima, ja. Da li je toliko daleko od mene ili... Mislim, u mom okruženju su sve tako neki zanesenjaci možda. Tako to da protumačim. Moguće da. Da je to takvo iskustvo tvoje ljubavno. Da. I ovde, knjige, lampa i neki spisak. Ja znam kako to tumačim. To tumačim kao hvatanje fokusa. Prioriteti, da se odrede prioriteti. Ne možeš biti na 100 strana podjednako dobar. Iako je to neka metafora ljubavi, šta bi sve to zajedno tebi bilo? Pa, kako izgleda ta tvoja ljubav? Ako želim ljubav, da je potrebno da se fokusiram na ljubav. Da se možda prolaze, vozovi pored mene, a ja ih ne primećujem. Dobro. Hvala, Marice. Mislim da je ovo bila korisna priča sigurno. Nadam se. Ja ću biti slobodna da te pozovem još koji put. Sigurna sam da ima još mnogo toga o čemu bismo mogli da
porazgovaramo, a vas molim da pratite Tanjin kod kanal, da pišete svoje komentare, sugestije, predloge, koga biste želeli ovde da vidite i na koje teme da razgovaramo, na koje pitanje da vam odgovorimo. Hvala vam puno, vidimo se uskoro.